Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović i vi gledate emisiju Komentar. I večeras imam jednu zanimljivu gosta i zanimljivu temu. Razgovarat ćemo o tome da li je rock'n'roll kod nas dao završnu reč ili final touch, kako vole da kažu. I gde smo mi trenutno kada je reč o ovoj muzici i da li je skupo danas živeti rock'n'roll život. Moj gost večeras je autor ovog romana koji držim u ruci, ovako jednog provokativnog izgleda, koji se zove Priručnik za rock'n'roll. On je Ivan Bajović, rock novinar i pisac. Dobroveče i dobro mi došao. Dobro večer, Tina. Hvala na pozivu. Veliko mi je zadovoljstvo što sam ovde. Hvala tebi što si došao. Znam da si imao problema prilikom dolaska, tako da ipak si došao bezbedno, ali to sam obećao da će da bude onda dobra emisija. Evo odmah na početku da kažemo, ovaj roman je izašao 2016. ako se ne varam, je li E, tako? a ovo je Ili 2016. 15. 16. da. izašao prvi deo Dobro. romana. A sada predstavljam drugi deo romana, ali jedan i drugi deo nisu vezani, mogu da se čitaju odvojeno, a u trećem delu će junak iz prvog dela i iz drugog dela da se susretnu i da naprave bend, ali do trećeg dela imamo još mnogo. Dobro, to je poezija i proza, je li tako? Tako je. Za svakoga ima, što se kaže, po nešto. Jest. Da izbjegnem frazeologiju, ali prosto za svakog po nešto. Ja sam želao da spojim ljubav prema muzici i pisanje i tako smo dobili, da kažemo, jednu muzičku knjigu za ljubitelje filmova na temu rock'n'rolla i uopšte te rock'n'roll kulture. I sad ovaj roman je izašao 2003. godine, pri kraju, Dobro. ali ga tek ove godine, da kažemo, afirmišem. I što se tiče ovog romana, ja ovde želim da prikažem kroz život jednog mladića koji dolazi u Beograd, da osnuje svoj prvi rock band. Želim da prikažem tačku inspiracije, kako to i na koji način se dešava u nečijoj glavi, da on sad napiše neku pesmu i u knjizi se nalazi nekoliko pesama ispred kojih postoji neki događaj koji glavnog junaka inspiriše da on napravi ili napiše baš tu pesmu, a kasnije da izvede sa svojim drugarima iz benda. Obično neki dođu u Beograd da osnuju porodicu, a neko dođe da osnuje rock band. Tako da je to ovako prilično rizično. Ali isplati se. Pa jeste, ali Kurt Cobain je na kraju krajeva došao u veliki grad i napravio veliko delo. Apsolutno, samo nažalost loše se sve Jeste. završilo, ali ostavio iza sebe, ja bih rekla, kapitalno delo. Ovo se inače ovde u podnaslovu piše tajna pisma samom sebi. Dobro, to sad više nisu To je, tajna da. pisma. E sada, To je da li... podnaslov, pošto imamo prvi Dobro. deo iz 2016. Sad ovo je drugi deo, pa je dobio taj podnaslov, E, a zašto su ona prestala sada da budu tajna i zašto sada svi možemo to da pročitamo? Da li je bilo Pa potrebno neko zrenje sve te godine, neka katarza? jeste, u stvari pisanje jeste neka katarza i neko Dobro. pročišćenje, a taj naslov Tajna pisma samom sebi sam stavio iz jednog razloga, zato što umetnik kada stvara nešto, on se na neki skriven način obraća publici, tom čitaocu ili gledaocu ili nekom ko uživa u bilo kom vrsti umetnosti, ali takođe se na neki nesvestan način obraća i samom sebi. I onda sam ja nazvao tako malo, eto, tajna pisma samom E sebi. sad, samom sebi kada si bio dete ili samom sebi pogled u budućnost? Samom sebi pogled u budućnost, ali ne i sebi, a i čitaocima. A nadam se da će čitaoci otkriti i zašto. E sad, ovo je zanimljiva priča da ovaj moment kada mlad čovek dolazi u veliki grad, mnogi od njih se ne snađu. On je prolazio kroz razne iskušenja. Naravno, ja neću sada da odajem što piše, to će ovaj čitaoci videti, ali tu on je očekivao da će naći veliku ljubav. Mislim da svi imamo negde potajne točke, bez obzira da li živimo u manjem mestu ili u većem, ali njemu se, jel tako, dešavaju stvari na koje nije računao. Pa da, u stvari emocija je ta koja, da kažemo, pokreće ljude na sve. Uvek nas čeka na I kraju. da, i pomera nas i daje nam tu energiju, a pogotovo kad su u pitanju pesnici i pisanje pesama, ta je emocija, da li je pozitivna, zaljubljenost nas tera na to pisanje pesama ili, da kažemo, neka tuga, pa opet iz te tuge izađu neke najlepše pesme koje smo ikada čitali. Ja isto to mislim, da samo iz patnje i iz tuge mogu da Da, nastanu ali ovaj to je sjajna ta dela. čista emocija i ono što sam rekao, znači ispred svake pesme imamo neki događaj, nešto što je glavni junak doživeo i na kraju
kroz to njegovo pročišćenje iz njega izlazi neka pesma. Ovaj, takođe tu je jedna pesma koja je posveđena mojoj današnjoj ženi i ona je istetovirala tu pesmu, pesma se zove Sanjam. I ona je recimo bila moja inspiracija da napišem tu pesmu. Dobro, a kad si pisao sam sebi u budućnosti, da li si predvideo i takvu ljubav? Pa negdje možda i jesam, da. Predvideo sam zato što mi sve što pišemo i govorimo samom sebi, to nam se negde i dešava. E pa to je ono kad pošaljemo, jel tako, u svemir, da, to je onda reč ima. Skrivenu poruku, da. Reč ima i težinu. Međutim, tvoj junak shvata da se u Beogradu, dakle u velikom gradu, sve vrti u krug. Jeste. Da dolazi i na početnu, dakle, poziciju. A, jeste, ali on u tom traženju sebe u velikom gradu upoznaje dvojicu ljudi. Dobro. A kako to obično biva u nekom baru, kad se upoznaju neka dva muškarca, obično to bude ja sviram gitaru, sviram ja gitaru, udriš što imam neki tekst, udriš što ja imam neki, hoćeš pivo, hoćeš ovo nešto popi. I onda tu nastane ta priča i obično se to završi, o, mogli bismo da napravimo neki bend. I u 99% slučajeva ljudi na to i zaborave, ali u ovom slučaju kod glavnog junaka se on izlazi iz te kolotečine, osniva bend sa još dvojicom i oni izlaze, da kažemo, dobijaju neki smisao, njihov život dobija neki smisao, bez obzira koliko sve bilo mračno, njima taj bend predstavlja sve i onda se tu rađa neko prijateljstvo i tu želim da pokažem kako nastaje prijateljstvo između dvoje ljudi, troje, koji naprave neko sjajno delo. Sjajno, a ništa od toga ne bi bilo da nije tog izlaska iz zone komfora. Koliko je važno da čovek, kao onda je pesmi Haustora, bilo je rano jutro kad je ostavio sve, koliko je važno da u nekom trenutku života prosto iskočimo iz nekih zadatih obrazaca u kojima smo već dugo, pa, bez obzira koliko godina imamo, nikad nije kasno. Jeste teško, jeste ono, postoji neki strah kako ću, šta ću i to, ali čovjek treba da razmišlja drugačije. Treba da mu to da neki osmeh na licu i neku radost i da sebi kaže o, super, očekuje me nešto novo i veselo u životu, poznaću neke nove i vesele ljude. I mislim da kada promeniš prizmu sa kojom gledaš kroz tu situaciju, onda će želiti da stalno iskačeš iz nekih šina i stalno da ti se dešava nešto lepo i nešto dobro. I John Lennon je rekao, život je ono što se odvija mimo plana. Da, čuvena rečenica. I to je tačno, to je prosto tako. Meni se dopalo jedan moment tu kada si napisao, važno je imati svoj mikrokosmos i ne pričati nikome o svojim planovima. Sad, da li to zato što smo mi malo u Srbiji ovako sujeverni pa kažemo nemoj da ne čuje zlo ako nekom kažeš neće, ili to je neki opšte prosto važenje da ne treba ništa pričati? Ta narodna mudrost ima svoj smisao zato što kada ti pričaš o nečemu, ja ću da uradim ovo, imam strašnu ideju, obično ne bude to zato što se ta energija u tebi nekako isprazni. Ili ti preneseš tu ideju na nekog drugog. Ovako kad je zadržiš za sebe i kad je nekako kuvaš u sebi, tek kada je uradiš, onda možeš da pričaš o tome. Tako da mislim da generalno bolje neke stvari zadržati ono dok se ne dese. Onda kad se dese, ok, super, kao, to je to. Znaš. Da. Ništa, ostalo još samo da kažemo, da završim ovaj prvi deo priče u vezi sa tvojim knjigom, gde naši gledalci mogu da je pronađu. Da li može da se kupi ovde u Staroj Pazovi, ne? Ne može da se, nemaju u knjižarama trenutno, ali može da se poruči online, dakle, preko stranice priručnik za rock'n'roll. Jako je jednostavno, besplatne poštarine, tako da svako ko želi da ima jedan primerak, ako ne ništa drugo da pokloni nekom za rođendan, može da se javi. U redu. Evo, ti se već 10 godina baviš rock novinarstvom. Radio si brojne intervjue sa rock muzičarima, kako kod nas, tako i sveta. I sad me zanima koji je ovako na tebe ostavio najveći utisak i šta je to najdragocenije što si dobio kao savjet od tih ljudi? Pa prvo ja sam počeo da pišem za neki lokalni portal. Onako, uz molbu glavnog urednika da li ja mogu da uradim sa jednim prijateljem koji ima bend, zove se Evolucija, da li ja mogu da uradim jedan intervju povodom izlaska njihovog novog CD-a, stvarno je dobar. On mi je rekao, pa može, naravno,
ajde da vidimo kako će to izgledati. Uradio sam jedan intervju i posle toga sam uradio jedan intervju sa stand-up komičarem i pesnikom Miodragom Stošićem. Onda, kad se to desilo, onda sam uradio i treći i četvrti. Dobio sam ponudu da pišem za neki regionalni portal. Onda sam počeo da radim sa ljudima iz regiona, sa nekim malo većim imenima, Mile Kekin, Nikola Vranjković, Marko Vidojković. Tako to je onda počelo da se razvija. Međutim, to sam radio iz ljubavi i ta neka priča sa njima je negde meni pomogla da ja sazrem i da neke svoje nedoumice razrešim i da ih negde upišem, da ih ubacim u roman, da kažem, neka njihova razmišljanja, tako da su i oni uticali na to. Recimo, onda sam prešao na još jedan portal da pišem, kod drugara iz portala Neki Rok. To je inače najstariji naš portal iz 2000. godine koji se uopšte bavi kulturom i kulturom rock'n'rolla. I recimo, najdragoceniji intervju mi je bio sa Vladom Džetom. On je uticao na moj život još kad sam bio klinac, sa 10 godina. Počeo sam slušam Radio Beograd 202 i to mi je bio izvor muzike odakle sam ja to uzimao. I onda sam došao eto, u tu situaciju da, ne znam, 25 godina kasnije imam priliku sa Vladom da uradim intervju i to mi je nekako bilo ono kao najdragocenije, ali zato što mi je to događaj iz detinjstva. A šta je Mislim, te on je... toliko uticalo da se promeniš? Recimo, neke ljude promene knjige, promene filmove i eto, tebi se dogodio taj intervju. Pa, kako da objasnim, ja sam njega slušao iz nedelje u nedelju, iz Prepoznavanje, dana, jel tako? iz godine u godinu i taj jednostavno hit 1202 uticao na moj život i bukvalno ga je negde usmerio ka određenim ljudima, ka određenom razmišljanju kroz muziku i malo po malo, eto, došao sam i do toga da mogu da uradim neki intervju sa njima i to mi je bilo najdragocenije, ne znam. I koliko je teško živeti životom rock novinara danas? Pa, to je jako teško. Mislim, to je više hobi i to je neka ljubav svako ko se bavi koncertom, fotografijom ili nešto vezano za to. To se ljudi rade zato što vole, zato što znaju da je to prava stvar. E sad, a publika, ranije smo trčali da kupimo, da vidimo šta kažu rock kritičari, Publika novi se... tekst rock Da. novinara, a danas čak ni muzičari više ne zaziru puno od, čini mi se, kritike, a ni od toga što će neki novinar napisati. Pa, mislim da je publika malo se ulenjila, Da, sve je dostupno. da je sve dostupno, jer recimo 90. kad sam ja odrastao, pravo je bogatstvo bilo imati kasetu Metallica, Iron Maidena, Da. čekati da presnimiš, to znači to je bilo I moje, traka ono, koju smo flomasterom jeste, premotavali. da. I sad ti to kad nekom objašnjavaš, on samo klikne, skine ceo MP3, ali nema više to zadovoljstvo, našao sam ovu kasetu, Da, našao sam ovu lepota je u ploču, da. traženju, istraživanju. Nema ni u novinarstvu, prosto nema te potrebe za traženjem i istraživanjem. A onda se to naravno i na sve drugo Pa preslika. teško je, zato što mi sad živimo u jednom trenutku gde je sve dostupno i gde je sve na sad, gde je sve na klik, gde sad odmah želim da mi se to desi, nema razrade, nema priče, nema uživanja u tom putu, u tom istraživanju. Šteta je što današnje generacije ne znaju kako izgleda pucketanje gramofonske ploče, igle na gramofonskoj ploči. I kada se domogneš neke ploče koju nema niko, recimo stignete iz inostranstva. To je, mislim da su za to baš Jeste, uskraćeni. ali to je onda si ti, onda ljudi znaju po mesec dana da samo slušaju tu Tu jednu jednu istu. ploču, da je nauče napamet, da je preslušavaju, pa tek onda da kažu prijatelju, vidi, nabavio sam najnoviju ploču, tu i tu, poslao mi rođak iz Londona. I onda celo društvo naravno dođe kod njega pa svi Da. zajedno slušaju. Ali to je neki način bio kako su se I oni radio. družili Radio i radio, posebno, da. da. Čini se danas je jedino Radio 202 i dalje neguje tu neku vrstu muzike. Pa, jedan od retkih, ima tu i rock radio, naravno Radio Beograd 202 i emisija Hit nedelje, to je nešto što ima tu još dosta Dema Ekspres,
teške boje. Ima tu još dosta tih emisija, ali one su, da kažemo, svetionik taj neki Da, koji poslednje drži, uporište. da, poslednje uporište. Evo, ovih dana je 35. godišnjica kultnog filma Kako je propao rock'n'roll, pretpostavljam da si ti, pošto smo tu slične generacije, smo obožavali taj film i on je vrlo brzo dostigao status kultnog. E sad, koliko je on bio prediktivan još u to vreme, koliko je predvideo sve što će se na kraju desiti? Ok, kad ljudi pričaju, to već postaje opšte mesto kako je rock'n'roll propao. Da li on zaista dao svoju završnu reč kad je reč o našim prostorima? Ali uopšte, pa recimo, taj film je generalno, evo sad taj dobar se primam našla, on je uticao recimo na moje pisanje. Jer ja sam u svoj roman utkao i nekoliko, 5-6 pesama koji glavni junak izvodi. A baš mi je taj film bio inspiracija za to da ja ubacim neke svoje pesme. Pošto i u samom filmu postoje pesme koje su kasnije postale kultne. Da. I zaista je fantastičan je film. Sad, koliko je bio on, on je inspirativan i dalje traje i dalje ima tu jačinu i težinu, zato što publika prepoznaje kvalitet. Jer publika, ono, dubinski u sebi, ne mora niko da, ne mora kritičar ništa da mu, može kritičar da mu priča da je to bez veze. Prava publika, on će da oseti da je to dobro i zato ti filmovi traju. Traju žuvi, i mislim, izvini, nisam ti odgovorio na pitanje, ne. Mislim da rock'n'roll nije propao, to je ključno, da samo je prekriven muljem i odoleva zlu i da čeka svoj ovaj veliki povratak na scenu. Reanimaciju. Ali je teško živeti životom rock zvezde i uopšte živeti rock'n'roll život, iako nisi rock zvezda. Danas je to, čini mi se, teže. Pa mislim da je rock'n'roll prošao kroz razne faze, kroz istoriju i da više ona floskula seks, droga i rock'n'roll uopšte ne važi. Recimo, pitala si me to ko mi je dao neki dobar savjet kad sam radio intervju, recimo Mile Kekin. Da, on čovjek se bavi... da čujemo i taj savjet. Da, pa droga je nešto što loše utiče na ljude i čovjek se bavi sportom, trči svaki dan. Znači, to je pravac kad kom treba da idemo, a ne kao ovome. Dobro. Jer baš je taj rock'n'roll, pošto je sazreo, on je to degustirao, videlo se da to nije to, o čemu se radi. I znači, sad idemo ka nekom zdravom životu, kao ta neka rock'n'roll populacija. Ali često se stavlja taj znak jednakosti rock'n'roll, droga. Kao da je nema pa, nekim drugim sada muzičkim pravcima. Sada je ima, dostupna je, ali mislim da je rock'n'roll došao u žižu interesovanja 60-ih, 70-ih godina baš zbog toga. Zbog tog nekog čudnog, misterioznog, ali mislim da je to samo ubačeno među tu populaciju da je razbije, zato što je ona imala neku svoju težinu. I recimo Vlada Džet mi isto u jednom intervju lepo objasnio, ti možeš da popiješ malo i sad piješ s ortacima, sviraš i misliš jao kako smo mi, kako ekstra sviramo, a kad bi ti to neko snimio i sutradan pustio, ti bi čuo nešto najzgroznije, ono kao je, nije valjda da sam to bio ja. E, to je to, znači, i sad pošto mi već to kao neki naslednici neke kulture iz 70-ih, 80-ih znamo, onda smo se okrenuli ka nekom zdravijem i boljem životu. Ali jako teško prevazići novi talas. I dalje se sluša Azra, i dalje se sluša Atomsko sklonište, Osmi putnik i naravno i oni koji ne pripadaju novom talasu, ali kad kažem novi talas, Azra mi je prvi asocijativni moment. I dalje se to može negde čuti, doduše ne iz auta u pokretu. Iz auta u pokretu se čuje glavno autotune. No. Ali kao ni film, ni predstavnici novog talasa nisu prosto zaboravljeni. Recimo, električni orgazam, čini mi se jedan od retkih koji je preživeo sve. Pa nije lako i preživeti, treba biti istrajen u tome što čovjek radi, a na kraju će se pojaviti neki rezultati. Ali oni su imali i neke filmove koji su obeležili to njihovo vreme i nekako je to predstavljeno toj široj publici. Onda se uvijek vraćamo kroz kinematografiju, kroz te filmove, približavaš se toj muzici. Sada sličnih filmova koji se bave mladima i mladalečkom nekom buntu,
Kao recimo Dečko koji obećava, koju evo moram da dečku, kažem iz 81. da, ali to je legendarni film. Sa njim je nekako sve i počelo posle Da, uslijedite to novi je talenti. legendarni film ili dva sata kvalitetnog programa koji je u stvari novogodišnji program, ali Da, i je paket ne aranžman, paket kaseta aranžman. koja se prodala, ne znam, u rekordnom roku. Toga Ali više nema. Crni bombarder, I crni totalno bombarder. bunt, neverovatan, ali nama to fali, E sad više znači. nema bunta, da sad smo došli do odlične teme, današnje konzumerističko, slobodno ću reći, razmaženo društvo, njemu se podilazi. Svi podilaze od medija, pa i preko kulture. A rock and roll jeste jednako bunt ljudi koji imaju stav na koje ne možeš da utičeš baš tako lako. Pa jeste, rock and roll je uvek neka kontra. Rock and roll je uvek a onaj koji postavlja pitanja, a zašto baš tako? A zašto baš ti da odrediš tako? Znači neko ko preuspituje te neke stavove i možda je tu negde on skrajnut, negde sredinom baš 90-ti kad su izašli, da kažemo, pošto u to vreme 90-ti ko se vodio rat u bivšoj Jugoslaviji, rock and roll je uvek bio za neki mir. I svi koji su pripadali tom miljeu su propagirali mir. I onda su ih morali da ih sklone i muzički i na sve druge načine i na njihovom mestu su postavili dansere koji su bili neutralni, koji su bili tu samo malo da zabave masu. I I poslušali. nisu imali nikakav stav. Znači ono, nemojte, ovo mi je zabavno. Tako da rock and roll negde zbog tog svog bunta je nadrljao, ali je verovatno izvukao i neke pouke i mnogo je oprezniji i nadam se da će da se ponovo vrati negde kao što je bio u zenitu tih 82. 3. Pa 4. da, i dvosmislene poruke koje su Jeste. slali zapravo u zavijenoj formi, sve u metaforama, i jesu bili neki izvođači pod lupom tadašnjih političara. Ne svi, naravno, ali, kažem, plašili su se kritika. Pa, kritika je uvek nezgodna. Može da bude, ali To je jedino Džonija Štulića nije interesovalo šta jeste, će kritika da ali kaže. te njegove kritike koje je Da. on svojim pesmama utkao, one su i danas vrlo, da kažemo, Vrlo su aktuelne, jeste, jeste. nažalost, sve te poruke ili na sreću. Ali u svakom slučaju ono što nedostaje, to je više prostora, čini mi se, kada govorimo o manjim mestima, ne mislim na Beograd, pritom mislim na manja mesta, fale neki alternativni prostori gde bi mladi rock bendovi nastupali. Ne znam da li se slažeš sa mnom, ti si Da, upućeniji u da. tu temu, pošto se baviš tim pravcem. Čini mi se da se sve svelo sada na festivale, a i njih nema dovoljno. Pa, da, pogotovo mladi koji želi da se bave tom vrstom muzike, prvenstveno, pre svega, on treba da ima neku želju. Znači, mora pogledati neki film, možda ili eventualno, negde da se stvori ta neka želja da bi se on bavio tim, a zatim mora da nauči da svira neki instrument. Pošto u današnje digitalno doba svako može bude muzičar, pritisne dva dugmeta, ono, veštačka inteligencija mu napravi muziku, ti moraš druže da vežbaš 7 godina svaki dan po 8 sati da bi naučio da sviraš gitaru, pa da onda nađeš isto tako nekog koji isto tako vežbao dugi niz godina pa da biste vi onda napravili neki bend i možda zbog toga je rock and roll malo sporiji u tim nekim manjim mestima, jer prosto nije tako lako naći istomišljenika. Ali mislim da se ljudi bore. Bore se, recimo, na primjer, u Knjaževcu postoji odličan bend School To Bus. sam htjela te pitam, koji su to danas, po tvojoj proceni, bendovi koji su vredni pažnje? A recimo, tih novih bendova, Dobro. koji, mislim, novih, i oni imaju iza sebe dva, tri albuma, 10 godina postanje, recimo, Pogon BGD, beogradski bend koji je fantastičan, koji je zaista bend, da kažemo, negde parira ritmu nereda, znači, ta neka vibracija. Onda recimo izdvojio bih između ostalog i bend Rock Apoteka iz Novog Sada Da, oni su, koji će da, negde interesantni. dostići slavu riblje čorbe. Tako ja to vidim. Znači ja im to zaista od srca želim zato što stvarno imaju lepe pesme. I kad god odeš na njihov koncert je sjajna atmosfera i odličan provod. A to za festivale dobro što ih ima. Jer bukvalno održavaju taj plam ti festivali. E sad vidjet ćemo kako će da se odvija dalje ta cela situacija, da opet ne bude kao sa Exitom. Exit je počeo sa rock and rollom, a završio je sa nekom drugom vrstom muzike. Ok,
to poštujemo, što, ali više nije ono što je kad je krenuo, tako da bojim se da se neki festivali ne komercijalizuju, pa da ne kažu sebi, pa da mogli bismo da dovedemo nekog malo između, ok, privući će više publike. I onda oni gubi taj neki smisao. Ali ono što je važno je da rock'n'roll se budi polako, ponovo, da, iz nekog sna u kom je bio. Evo i ti novi bendovi koje si pomenuo su dokaz da nije sve izgubljeno. Da. Ja ću da završim sad sa jednom rečenicom dopalo, mislim isto moram ponovo se vratim na knjigu. Ako želiš da promeniš tok sudbine, uđi iz 30 keca u tramvaj 7. Pa, da, moram to da objasnim. To je sjajno. Zato što podsjetilo me na scenu iz filma Wima Wendersa Do kraja sveta, onaj moment kada ona umesto da ide putem pravo, skreće u šumu i njen život se potpuno menja. Ja. To zaista može promeniti. Može, da. Ali šta je tebe inspirisalo? Pa, ja znam, mene to je moja neka životna inspiracija, neko može da veruje u to ili ne, ali eto ti svaki dan kad ideš ovaj, recimo na posao, istim putem, u isto vreme čekaš autobus, u isto vreme vidiš iste ljude. To da radiš u fabrici, ne kiša na traci. U minut dolazi isti autobus, isti vozač, isti kolega, i onda da bi ti imaš određen, negdje život ti je napravio neku ulogu, šta će se tebi desiti. I sad, ako ti želiš da iskočiš iz te kolotečine, jednostavno eto, promeniš autobus, promeniš rutu, odeš nekom daljom rutom i negdje pošalješ signal samom univerzumu da ti to ne želiš, da želiš nešto drugo. Dobro. I da želiš da ti on da to drugo što kao želiš. Kao neki podsjetnik. Da. I samo ova rečenica za kraj isto je sjajna. Kaže, distorzija mladosti kao talas prati nas ka sredovečnom životu, podsjeća nas na ono što nismo želeli da budemo i na ono što bi trebalo da budemo. E sada, je to znak da istina, da sudbina postoji? Ja bih rekla, si ti fatalista po svemu ono što pišeš. Ne, ovo, ja sam tu negdje želeo da kažem da otprilike sve neke greške iz mladosti, a pogotovo... Nismo mogli da izbjegnemo. Nismo mogli da izbjegnemo, pa da. Ali... Eto, na tom talasu ti grešaka nas uči da u budućnosti budemo bolji da ih ne ponavljamo. Sjajno, evo sad sa tom rečenicom ćemo da završimo. Hvala ti puno što si bio moj gost. Hvala tebi. Nadam se da ćemo se vidjeti u nekoj narednih emisija. Biće povoda, spremaš neki novi roman možda? Spremam nastavak trećeg romana, ali to ne ide tako brzo, možda sledeće godine vidjet ćemo. Ali kažem, u tom, ovaj roman i prethodni mogu da se čitaju odvojeno, a u trećem će se dva glavna junaka susreti, pa ćemo da vidimo šta će da se desi. Sjajno i hvala ti još jednom. Hvala tebi. Poštovani gledalci, čitajte priručnik za rock'n'roll, jako interesantan. To, kad vam ja kažem, to je tako. Prijatno veče i vidimo se.